Pesmom Laku noć Adil je otvorio svoj prvi koncert u Knjaževcu, gde i kiša nije uspela da otera magiju sa scene koju donosi pevač čiji manir nije insistiranje na hiperprodukciji. On pažljivo bira šta će predstaviti svojoj vernoj publici, a tako je bilo i ovom prilikom. Ono što je zanimljivo to je da pesme koje sam snimio 2007. 2008. vidim da znaju i deca neka koja večeras su bili klinci koji ne znali mi 12-13 godina i pojavili su za mnom glas. Kad imaš pesme koje ostanu, onda ne mora da se dešava ta neka hiperprodukcija i ja ne moram da snimam 10 pesama godišnje da bi se neko sad kao setio, ja znam Adil, to je ono što je snimio. Ima gomila nekih pevača koji su stariji od mene, od kojih sam ja učio, koji nisu godinama snimali. Ne znam, Hari Džinović snimi jednom u koliko 5, 6, 10 godina pesmu, pa svi znaju koji je Hari Džinović, njegovi koncerti su puni. Pokojni Džej je ono pre imati pa nemati koja beše godina bila davno, neke 2010. na primer, pa pre toga nije, ne znam, snimio isto 10 godina pesmu, a svi su znali ko je Džej i kakve je on, eto, imao pesme. Gomila je, eto, ima pevača koji su zaista bili moji uzori i koji ne snimaju godišnje dve, tri, pet pesama da bi bili aktuelni, ako mogu tako da se izrazim. Velika imena naše muzičke scene umnogome su uticala na opus koji Adil danas predstavlja, a pored Džeja među njegovim uzorima našao se Luis, čije pesme su takođe bile deo ovog koncerta. U svakom slučaju sa njegovom porodicom ja sam u kontaktu i prosto znam koliko im nedostaje, koliko je uopšte on za, koliko mu nedostaje muzici. A opet napominjem, da mnogo me je voleo i imao sam zadovoljstvo i ogromnu čast da mu pevam i privatna veselja i slave koliko puta i bio sam rado viđen gost u njegovoj kući. Na početku nije bilo lako, ali je sada jedan od onih koji nosi u sebi X faktor tako neophodan za uspeh na sceni, što je među prvima prepoznao njegov tast. Mislim da su se meni poklopile sve kockice. I da sam ja imao taj neki talent koji je neophodan, da su mi se desile jako dobre pesme koje sam nešto ja sam napravio, ne mogu bez tebe, moja prva pesma je moja pesma. Tako da on kad je čuo tu pesmu, on se oduševio i baš se sećam kao danas da je bilo, to je bio kraj neki 2006. možda, eto. I ja mu pustim demo snimak, ja sam se već zabavljao sa njegovom ćerkom, Ana i ja smo zajedno od 2005. I pustim mu ja pesmu i on kaže, jao, Johnny, ovo je mnogo dobro. Pa ko ti ovo radio? Kaže, pa kažem, ja. Ja mislim da ti ovo možeš još bolje da otpevaš, ajmo kod Futa u studio. Muzički gene već prepoznaje kod naslednika i veruje da će deca biti deo muzičkog sveta, a on će tada biti njihova najveća podrška.